Dragi prijatelji, dobar dan. Ako mislite da sam zaboravio naš dogovor od prošle nedelje, varate se, samo smo bili malo u guži, moji saradnici i ja, da ono što smo najavili završimo kako treba. Naime, pri kraju je dogovor sa jednom stranom kompanijom, platformom koja će preuzeti realizaciju ovog plaćenog dela programa za Srbe koji žive u inostranstvu, da ne kažem u dijaspori. I to će biti gotovo za 7 dana, dobit ćete u pismenoj formi objašnjenje, pa ćete moći da ga skinete sa sajta, da ga pročitate. A za korisnike, gledaoce našeg programa u Srbiji, sa mail adresom u Srbiji, stvar će biti vrlo prosta. Dobit ćete takođe uputstvo da mesečni iznos od 300 dinara za dobijanje ovog programa uplatite na firmu West East Consulting, koja je nosila celog ovog projekta. Mi smo prošle godine, kao što znate, bili vredni, snimili smo dosta materijala koji ima radni naslov Tajanstvena Srbija, neće se tako zvati, vidjet ćete kad bude počeo. Dobit ćete u martu 2 epizode od pola sata. Prva epizoda je Atlantida, koja je na Balkanu bila. I druga tema, ezoterijski deo Atlantide, šta je bilo učenje Atlantide, nije to bila nikakva grčka republika u preinačenom obliku i to je bila magijska država, magijsko uređenje, pričat ću vam o tome. U drugoj epizodi to će biti skopčano sa nefilima, odnosno divovima, pa ćemo i tu priču da raščivijamo sad još jednom definitivno. A sem toga ćete dobiti i deo igranog programa koji je rađen pre par godina i sada će biti premijerno emitovan. Takođe ćete dobiti i putopisne reportaže iz oblasti, iz tema kojima se ja bavim. Istorija, ezoterija, počet ćemo da odmotavamo istoriju hrišćanstva. U jednom novom serijalu, nadam se u toku cele ove godine i da neće biti dosadno. Dobit ćete naravno istoriju papstva koja će za vas biti ispričana tako da pretpostavljam da će biti vrlo interesantna, da ne kažem napeta. Sve u svemu, potrudit ćemo se zaista da vam ponudimo ekskluzivan program koji nećete moći da gledate na nekim drugim kanalima, a onda opet nećemo zaboraviti ni one koji ne žele da nas gledaju u pretplati. Za njih ću da ostavim ponekad Feliksove priče. Feliks je trenutno u štrajku, pošto je februar, kaže mi da ima važnije stvari nego da se bavi vladom i budalaštinama ove vlade. Ja poštujem privatni život Feliksov, čekam da prođe februar, pa od marta ponekad, bez obaveze, kad Feliks bude raspoložen da vam nešto ispriča, to ćete gledati na ovom javnom delu kanala, ali praktično kompletna proizvodnja ozbiljnog programa koji prerasta u televizijski program, samo za vas će biti na onom kanalu koji će biti plaćen. Utoliko, pretpostavljam da ćete nam pokloniti svoju pažnju i poverenje. U ostalom, zato smo odredili nisku cenu koja je više, rekao bih, stvar testiranja da li možemo da sarađujemo na tom planu, nego što ona stvarno nešto pokriva ili znači. A opet s druge strane, napor koji mi ulažemo je proizvod naše želje da komuniciramo o temama koje su manje poznate, jer mislimo da one imaju značaj ne samo za vas koji to gledate, nego će to biti deo jedne duhovne arhive Srbije u godinama koje dolaze. Zato budite strpljivi još nedelju dana i uskoro se vidimo na kanalu od 1. marta. Prijatno!